Kakav vazduh na planini? Pa golija. Priroda, biljke, vazduh. A ti i ja sedimo na autoškoljki. Krećemo u novu avanturu. Tri ekipe, dva voditelja i jedna čistija zemlja. Sve sa jednim istim ciljem. Da očistimo Srbiju. Ekipa koja je ekološki najviše doprinese čišćenju svoje zemlje, simbolično dobija parče svoje zemlje. Ukratko, ekipa koja sakupi najviše đubreta osvaja plac u srcu Srbije. U narednih 30 dana putovaćemo po čitavoj Srbiji i čistiti đubre. Putovaćemo ekološki, bez zagađivanja životne sredine. Kako bismo podigli ekološku svest svih nas? Kako? Kako znamo i umemo. Za početak nećemo voziti na dizel, već na struju. Nećemo dimiti iz auspuha, vozit ćemo električni automobil. Nećemo koristiti, a kamoli reklamirati plastičnu ambalažu, već ćemo se boriti protiv nje. Ali ne rečima, već delima. I nećemo samo pričati o ekologiji, već ćemo probati da živimo ekološki. Spavaćemo pod vedrim nebom naše divne Srbije, gde god nas zatekne mrak. Avanturu nastavljamo svakog narednog dana, čim svane. I tako mesec dana. Po celoj Srbiji, uzduž i popreko. Sa jednom jasnom idejom. Idejom čistije Srbije. Eko avantura Srbije! Ajde, ubrzaj se, ajde! Ajde, baba, da se pakujemo. Miriše mi na parče zemlje. Pa ja imam neki osjećaj, sine. Koji dan i ova naša matura se završava. Ja, šta misliš? Gde je to parče zemlje? Vi nama plastičnu kesu, mi vama bio razgradili ceger. Može? Može. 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 Da pomognemo očuvanju. Mi drugu zemlju nemamo, treba je sačuvati kad je ovako lepo. Naravno. Ovo su naši takmičari doneli. Jel možete vi njima ovo da prečistite pa da im vratite? Može, nije problem. Može, nije problem. Evo, izvolite. Ajmo da vidimo kako jedno od retkih postrojenja u Srbiji prerađuje kanalizacioni otpad i vraćaj ga u reku. Ja mislim da je vreme da krenemo u našu ekoturu biciklom. Tako da, ljudi, srećno i neka ekologija pobedi. Posle još jedne noći provedene u šatoru na Zlatiboru, naše takmičare čekaju novi zadaci na putu do cilja, placa u srcu Srbije. Pre nego nastavimo dalje, pitaćemo turističku organizaciju Zlatibor o njihovoj borbi za ekologiju. Nalazimo se ispred kulturnog centra Zlatibor, sa nama je Miloš iz turističke organizacije. Pre formalnog razgovora morate pitam šta radite turistima, kako ih plašite kad je ovde ovoliko čisto? Pa mi smo u stalnom kontaktu sa turistima. Na Zlatiboru imamo dva infocentra. Pomažemo turistima šta god treba ovde na našoj planini i mislim da je to neki izraz zahvalnosti njima da očuvaju ovde našu planinu i da očuvaju našu prirodnu lepotu ovde na Zlatiboru. Verujem da i vi često govorite sami sebi kad krenete negde na odmor, idem da se opustim, da ne razmišljam ni o čemu. Jel turisti ne razmišljaju kad dođu ovde u ekologiji? Jel bacaju smeće više nego inače? U prethodnom periodu je to bio slučaj, ali prosto kažem vam, u razgovoru sa turistima, u nekoj edukaciji, sve se da postići, tako da sve manje i manje se to dešava. Kažite mi, koliko polažete na ekologiju, da li imate još neke aktivnosti ovde na samom Zlatiboru?
Pa primarni cilj naše opštine je da postane prva ekološka opština u Srbiji, tako da turistička organizacija radi sve u što je našoj moći da što pre stignemo do tog cilja. Mi smo u jednoj saradnji sa našim poslovnim partnerima iz firme Vozim na struju pokrenuli projekat koji se zove Pokreni zelenu turu, u okviru koje smo instalirali upravo ovaj punjač na kojem ste vi punili vaša vozila, koji turisti i meštani Zlatibora mogu koristiti potpuno besplatno, a turistima i meštanima nudimo iznajmljivanje bicikala sa elektroasistencijom, kao i električnih automobila po veoma povoljnim cenama sa tim električnim automobilima oni mogu obići okolne lokalitete. Da ne zagađuju životnu sredinu. I kao što sam hteo da kažem, finansijska zarada nije u prvom planu, već da se podigne ekološka svest kako meštana, tako i turista. Zlatibor je ogromna planina i ne može lako da se obiđe. Naravno da je lepo kada čovjek uzme biciklo i obiđe sve okolo nekih 10-15 km, ali za one starije turiste i uopšte vaše sugrađane, jel mogu oni tim biciklima električnim da se provozaju da vide lepote? Naravno da mogu. Bicikli, kao što sam rekao, imaju elektroasistenciju, mogu se koristiti i kao obični bicikli, a mogu se koristiti i kao električni, prosto imaju električni pogon. U planovima je i realizacija još jednog drugog projekta, e-bike sharing sistema, koji je dosta popularan u mnogim evropskim destinacijama. Ja se nadam, mislim, mi ćemo uraditi sve što je u našoj moći da taj sistem javnih bicikala što pre dođe ovde i na našu planinu. Još jednu stvar bih hteo da kažem. Zlatibor je jedna od najposećenijih turističkih destinacija u Srbiji. Mi smo ovde pokušali da tražimo neke mini deponije u samom centru. Pokušali smo da nađemo smeće koje nije sklonjeno, to nismo uspeli da nađemo. Kako, šta radite? Mislim, kako, to su isti ljudi koji idu i na druga mesta. Jel imate neke policajce koji ne daju da bacaju smeće? To je veoma čudno, jer se Zlatibor gradi, ima mnogo materijala. Upravo to? Da, ja nema smeće. Ne, pa kažem vam, radimo u saradnji sa opštinskim službama, radimo na tome zaista da smeće bude uklonjeno, da Zlatibor, da naša planina bude čist, ova priroda da se ne zagađuje. Imamo i komunalnu miliciju, možda i to utiče. Možda su opasni ovi policajci sa Zlatibor. Nama neće sigurno da smete, jer mi vozimo automobile koji su na struju i neće da se zagađivati, mi ne zagađujemo ništa. Pošto ste nam odmogli sa zadacima u emisiji, ne može zadatak da nam bude skupljanje smeće na Zlatiboru, koje je bačeno van kante. Ima jedna druga stvar koja je zadatak naših avanturista. A to je obilazak reciklažnih ostrva. Sad oni će vjerojatno imati takmičari, jeste spremni? Evo su nam i takmičari. Spremni. Evo, naš domaćin ima jednu informaciju za vas. Gde se nalaze reciklažne ostrva? Pa sa sigurnošću mogu da vam kažem da se nalaze na Zlatiboru. Znači, sa sigurnošću reciklažna ostrva se nalaze na Zlatiboru. Tu su negde. Vi imate sada recimo 3, 2, 1, sekunda i krećemo. Ajmo, Kizom. Zadatak naših takmičara je da pronađu svih 5 reciklažnih ostrva na Zlatiboru, a zatim se upute ka poslednjem izazovu u ovoj eko-avanturi. Podsetimo, tim koji prvi reši sve ekološke zadatke u serijalu simbolično osvaja parče svoje zemlje. Ajmo, Čiča. Ajde, ajde, ti si brzo, ljubite Čiča, ajde, ajde. Mora da je ovde negde, ali da? Pa tu je, gledaj, ajde, ne vidim naočara. Je li ovo, da? Ko je? Piše reciklažno ostrvo. Da, piše, ne vidimo odavde. Reciklažno ostrvo broj 3. Pa to je to. To je to. Ništa lakše, bravo, ljubite Čiča. Ajmo, Kizo, pazi, jezero mora da bude i ostrvo negde. Eno ga! Ajmo, brzo, trk, trk, se trk, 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 Eto kako smo ga brzo našli. Super, baš smo. Još su nam 4 ostala, idemo dalje. Hajde, idemo. Ostrvo. Pazi, tražimo krupne stvari, ne tražimo i pa ne, ne tražimo, ali ja ne vidim. Ostrvo, nije na jezeru, čovječe, na sred jezera ostrvo. Da li neko gde je reciklažno ostrvo? Onaj centar reciklažni. Ostrvo, ima one kućice. A gore je na vrhu. Imate ostrvo pored, preko puta hotela Dunav. Preko puta hotela Dunav. To smo tebe pitali. Hvala lepo. Vraćamo se na kaficu posle. Bravo. Ćao. Ništa, sajmo. Trči sine, poleti golube. Ajde. Hotel Dunav. Sad će Čiča. Jel tu sine? To je, jeste. Bravo.
Ovo je reciklažno ostrvo broj 5. Ajde. Krstenica me ubi, Čičino. Pa i kako zaostajaš? Ajde. Pitaj gde je taj hotel Dunav, ja nemam pojma. Još napred, hvala lepo. Je li levo ili? Pravo. Hvala. Dobar dan. Izvinite, molim vas što vas prekidemo. Treba nam reciklažno ostrvo. Da li znate možda ovde negde na Zlatiboru? Ovde je. Pravo. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Hvala puno. Može jedno pitanje? Jedno pitanje može. Jedno pitanje može. Da li znate gde se nalaze reciklažna ostrva na Zlatiboru? Da. Gde? Evo tamo prema pijaci. Dobro. I ima ovde gore. I tu gore. E, hvala vam. Hvala puno. Vi ste jedini do sad koji je to znao. Svaka čast. Evo i crveni. Gde ste ovi? Kako ide? Jeste videli neko ostrvo? Crvena bando, šta tražite? Pa ostrvo, čoveče. Ostrvo? Pusto ostrvo. Reciklažno ostrvo. Reciklažno ostrvo. Vidiš ovu zgradu? E, nije tu, nego ovo je zgradi na trećem spratu. A mi mora da idemo sad. Ovde, ozbiljno na trećem spratu. Liftom, vidjet ćete, ima biblioteka. Dosta smo vam pomogli, dosta nam. Pa u grovu. Ma ovde, bre, ovde, ovde. Biblioteke, tako. Da iza, iza. Znači, opet ćete vidjeti. Iza kujne, mora da idemo. Ajde, čao, čao. Ćao, čao. Smo i teznuli, a? Glupi su ko noć. Evo ga, reciklažno ostrvo broj 1. Bravo, ima 300 već. Eno ga, eno ga. Jao, čiča, čiča. Jao, reciklažno. Na trećem spratu, jeli, a? Čekaj. Reciklažno ostrvo broj 1, numero 1. Radno vreme od 0 do 24. Otvoreno. I tu smo. Ha, evo vidi. Mokri otpad, ovi zeleni. Zeleni, plavo, suvi otpad i staklo žuti. Žuti. To je to? Nema? Da, da, odlično. Odlično, idemo dalje. Viš kako ljudi odmaraju po livadi na svežem vazduhu ali, u prirodi. Ali, viš kako je čisto? Čisto, nema ljuda. A bravo, Čično. Ja nijedno smeće da sam nisam vidjela. A to je zato što imaju reciklažna ostrava. Tako je. Imaju kante, ljudi bacaju kante. Ja se izvinjam, da li znate gde su reciklažna ostrava na Zlatiboru? Videli. Fale nam dvojka i četvorka. Gde si videla? Gore, baš. Bili smo već. Dobro, to smo našli. Ima ih 5. Ja sam dva. Gde? Tu, kad prođuš ovuda, levo. Ovde iza. E, hvala ti puno. Ajmo. Idemo. Ajde, požurimo. I hoćeš da mi dobijemo tu zemlju ili nećeš? Pa hoću, čoveče, opet ćemo poslednji stići. Ja, znate gde su ovi reciklažna ostrva? Mi se sad takmičimo. Kažem jednu stvar. Ovde oko jezera. Čuo sam da niko ne zna. Prvo ti je preko puta Dunava. Dobro. Ekstra izgrađeno. Dobro, a ostali? A drugo je ovde gore, evo ga. Desno? Ovde desno gore. Važi. Dovoljno, idemo pesmo pa idemo dalje. Lepo rano zoro. Jeste! Četvorka! Još nam dvojka fali. Svaka čast. Evo ga! Evo ga! Stigli ste. 1, 2, 3, 4, 5. Reciklažno ostrvo broj 5. To je to. Idemo. Idemo. Ajmo. Jer ovo su crveni! Bravo! Da ste našli dvojku? Ma ne znam, mi tražimo ni jedan kod dalje, ali idemo zajednički da pronađemo. Ja mislim da je tu negde, ali ne znam, ne vidim ga. Da li ćemo da uključimo kontejner lokator? Kontejner lokator? Da ga lako pronađemo. Ostrvo lokator. Požuri! Eno ga! Ajde! Ajmo, zapljunemo! Trči, Čičino! Trči, Čičino! Ne! Čičino! Prvi! Naravno da su plavi, prvi! Bravo! Bravo! Nisu prvi da se ne znam. Bravo! Plavi su prvi, crveni su drugi. Molim vas. Maliću lepo. Pa jel se našli sve? Sve. Da, sve! Thank you.
takmičare do cilja deli samo jedan zadatak, drugačiji od svih do sada. Dečije kockice i reciklažni kamion koji treba da sastavlja 260 delova. Kada sastave kamion od kockica, dobit će GPS koordinate cilja Eko Avanture. Dragi vam turisti, dobrodošli na scenu bioskopa i pozorišta na Zlatiboru. Neki od vas su često na takvoj sceni, ali ovaj put ćete imati jedan drugačiji zadatak. Posle 30 dana naše Eko avanture stigli smo do vašeg poslednjeg zadatka u našoj avanturi. Vaš poslednji zadatak u našoj avanturi biće da složite Eko reciklažni kamion od kockica. Ovaj kamion otključava GPS koordinate u vašim električnim vozilima. Kako kojim redom budete slagali, tako će vam se otključavati GPS koordinate u električnom automobilu. Ko prvi složi kamion, dobije šansu da prvi krene ka poslednjoj lokaciji, a to je parče svoje, to jest vaše zemlje, i to će biti vaš cilj. Ovaj kamion je sastavljen iz 260 delova, dakle, vodite računa, nemojte da vam padne mrak, teško ćete naći lokaciju po noći. Srećno i neka pobedi onaj ko ume lepše i brže da se igra. Da mogu da počnu? Možemo. 3, 2, 1. Ajde, Čičino. Evo ga, ovo će biti vaš to. Mogu plavi ovde, crveni, izvolite za vaš to. Dobro. Montiraj, montiraj, Čičino. Ajde, bre. Ajde, ubite, Čičino. Auš, taka delala. Kocka do kocke, kocka. Daj tu kutiju ovde, ali imaš nešto? Nema ništa. Vidimo šta se dešava. Zadatak jeste zabavan, ali vidljiva je napetost takmičara. To je razumljivo imajući u vidu da ih posle mesec dana avanture do cilja deli samo još nekoliko složenih kockica. Te da vidim. Nema, bre, pa ja ovo kad sam slago, bre, ja... Dobro. Ajde. Vadimo se. To ima pod noplinca, jeli? Kako nema. Kako nema, dobro. Ja sam igrao šah i domine, ovo to je to. Čiča, te bi najbolje bilo da slažiš metar drva, a? Ja bi pre složio 10 metara drva nego ovo. Ovo je baš komplikacija, ali dobro. Ajde. Imate uputstva? Aha. Da, sledimo uputstva. Treba kesa, a mi smo otvorili. Pa tražimo ovde šta svi. Čarobni štapić za čišćenje. Čiča, ne vidi bez naočara, valjda vidiš ti šta je. Koje boje? Nije štapić, trimer, crno nešto ima. Ili hvataljka za džubre. Hvataljka za džubre, a posle kontejner idu. Pronađi prvo deo, ovo si već prošao drugi deo. Vidiš da je ovaj CV. Idi na početak. Čekaj. Crveni, kako ide? Ide odlično. Odlično. Kante za mešoviti otpad. Evo, složene. Dobro. Poklopac od kante. Poklopci. Ako neće, koristi čekić. Ne, crveni poklopac. Evo ga žuti. Je li ovog poklopac? Ovo je drugo nešto, daj mi devojčicu. Evo je devojčica. Naši takmičari u kutiji imaju kese sa rednim brojevima. Kesa broj 1 se otvara prva, slaže se, zatim se otvara kesa broj 2 i na kraju kesa broj 3. Sve tri kese složene se spajaju u jedan... Reciklažni kamion. Kad slože reciklažni kamion, otključava im se GPS, navigacija do parčeta njihove zemlje. Sve je to naše zemlje. U njihovo vlastište. U njihovo vlastište. Ajde da vidimo kako je bilo dalje. Je bi ti znao složiš ovo? Teško. Teško. Ovo su poklopci za kante. Evo ih poklopci.
Dobro je, Čičino, dobro je, Čičino, ne dire. To je mali, slažu. Ide, čaka, ovoga. Dobro, dobro, i vama ide. Ide vam fino, je li? Ide, ide. Ide, pa ide. Gotovo. Vi ste prikladali. Gotovo. Crveni. Gotovo, gotovo. Čekaj, provera. Čekaj, čekaj, da vidimo. Čekaj, imamo provera, provera. Gotovo, kontrolni. Da vidimo, kontrola. Kontrolni, dule. Samo se kontrol. Rozi je prvi. Naranđo ste gore. Roza, žuta, zelena. Gde banana? Banana u kontejneru. Banana u kontejneru, da proverimo. Jeste, tu je. Ljudi. Gotovi ste. Ljudi, bravo. Pokret po šestita, pokret, pokret. Bravo, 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 bravo. Srećno. Srećno. Mi smo, mi smo. Opa. Evo ih plavi. Dobro, niste baš skroz pri kraju. Ajmo, mala pomoć, mala pomoć. Ne smiješ da pomoć. Malo se raspada, ali to je to. Evo ga. Eto ga. Čekaj, čekaj, pa niste gotovi još. Niste gotovi ništa. Niste još. Nisu gotovi. Niste još, imate još ovdje, stavite. Dobro, i beli su onako, blizu kraju. Evo ga. Čekaj, čekaj, provera, provera. Kontejneri su na mestu. Jesu. Jeste. Jesu. Jesu. Štipaljka. Roza. Dobro, malo se klim. Ljudi, gotovi ste. Ajde, bravo. Ajde, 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 ajde. Bravo. Dobre. A, beli, pola. Beli, lagano. Lagano, nema tenzije. Nema, zima je, ipak nema je ovo da... ozbiljno vozilo. To je... Op, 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 Čičino, namesti ovaj krov, bre. Da bi samo bešte ruke, da vidimo. O, to je to. To je to. To je to. Ajde. Op, ajde. Polazi, polazi. Polazi, Čičino. Ajde, golube moj. Ajde, golube. Dule. Moramo da ih stignemo. Moramo da ih stignemo. Takmičari su krenuli ka poslednjoj lokaciji. A ti ja treba da ipak da ih sačekam. Ajmo, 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 ajmo brzo. Ajmo. Gledat ćete u poslednjoj epizodi Eko avantura Srbija. Ljubica, požuri, ajde! Ajde, požuri! Bravo, crveni! Bravo, ljubice! Ajde, požuri, brže, malo! Au, šta je mladost, crveni!